I sledi još jedna lepa priča. Užički stari grad godinama privlači poglede svih koji prolaze magistralnom pored tog grada. Gornji grad je obnovljen, ali ovog leta nedostupan turistima. Šta se to gradi i šta će se graditi na mestu koje je simbol Užica, zna naša Slavica Jovanović. Dobro jutro iz Užica. Mi smo iz više razloga jutros na Užičkoj plaži pod starim gradom. Naime, zbog radova na srednjovekovnu tvrđavu vlastelinske porodice Vojinovića, čiji je najpoznatiji gospodar bio Nikola Altomanovice, ne može ovog leta, a budući radovi nekako će obuhvatati i deo Užičke plaže, odnosno Đetinju. Gospodine Gavoviću, gradit će se vodena kula. Kojim sredstvima, kada počinje i kako će izgledati? Dobro jutro svima. Čast i zadovoljstvo mi je da kažem da je grad Užice jedna od 20 jedinica lokalne samouprave nagrađena sredstvima Evropske unije za izgradnju, odnosno rekonstrukciju i izgradnju repliku te vodene kule koja je nekada krasila ovaj stari naš grad. Naš grad iz 14. veka. U ovih dana intenzivno će započeti radovi na izgradu vodene kule, odnosno rekonstrukcije i izgradnju replike. Vodena kula koja je tada služila korisnicima starog grada i vojsci tadašnjoj, koja je uzimala vodu iz reke Đetinje i koja je snabdevala stari grad. Kojim sredstvima će se graditi? Sredstva Evropske unije su negde preko 40 miliona dinara i grad Užice iz sredstava budžeta grada izdvaja još 50 miliona. Ta sredstva će biti uložena u narednih godinu dana i izvođač radova ima rok za završetak negde tamo krajem jula sledeće godine, to znači negde oko 12 meseci koliko je rok za završetak i nadam se da će i izvođač radova i da će svi uložiti maksimalne napore da se taj rok ispoštuje. Rok za suvenirnicu je prošao, otegla se gradnja? Jeste, izgradnja suvenirnice na starom gradu je takođe projekat koji je grad svojim sredstvima finansirao, negde preko 15 miliona dinara i gradovi kasne, možda malo iz opravdanih razloga, jer izvođač radova je naišao na stensku masu koju nije mogao da zaobiđe i onda smo radili izmenu projektne dokumentacije, ali u svakom slučaju očekujemo od izvođača radova, smo barem takvu informaciju i dobili, da će narednih dva meseca, znači negde početkom oktobra meseca, ja se nadam do dana grada, sigurno da ćemo imati završenu suvenirnicu. Pričalo se dosta o pešačkom mostu sa magistrale ka gradu, dok se stiglo? Da, to će isto biti jedan simbol grada Užica, nadam se da će taj projekat krenuti u realizaciju. Pa ja se očekujem u narednih mesec dana da ćemo kompletirati potpuno dokumentaciju, sva projektna dokumentacija je urađena, trenutno je na saglasnosti na dobijanju građevinskih dozvola i ja se nadam za nekih mesec dana da ćemo imati kompletnu dokumentaciju gde će grad Užice već moći da raspiše određene tendere. Hvala vam. Dakle, pričekat ćemo još malo sa posetama starom gradu, ali bit će razloga da se ponovo ide. Toliko iz Užica od nas za danas. Hvala našoj Slavici. Najlepše nadamo se da će stari Užički grad biti ponovo otvoren što pre za turiste.